Ekonomista Dragan Radović je u podršci radu KTV televizije istakao da je ta televizija, zahvaljujući kvalitetu, opstala na medijskoj sceni u Srbiji već punih 25 godina. Htio bih da dam podršku televiziji KTV Zrenjanin, jer je ostala bukvalno jedina u Srbiji gde neko ko drugačije misli od onih koji su na vlasti može da iznese neke druge argumente. Nekada je bilo bar desetak televizija gde smo mi mogli po Srbiji. Ja sam imao gostovanja na možda 15-ak čak televizija, ali sada više nema gde niko ne zove u goste, jer od prilike da u Srbiji malo televizija sme, odnosno ostale samo KTV, gde sme da se kaže činjenica, prava istina, a da to mogu da čuju naši građani. Znači, još jednom dajem podršku. Ova televizija mnogo dugo postoji, što znači da je kvalitetom opstala i opstaće sigurno i dalje. Tvrdi orah voćka čudnovata, ne slomih je, a zube polomih je, poruka za one koji i dalje misle da ova televizija treba da bude uništena i ugašena. Dragan Radović je diplomirani ekonomista i privrednik od 1990. godine. Objavio je oko 30 jedinstvenih tekstova iz oblasti ekonomije, a program o sivoj ekonomiji, borba protiv sive ekonomije u 4 faze, uputio je svojevremeno i Aleksandru Vučiću.